pozdrav svima, rešavamo zadatak koji kaže odredi sve prirodne brojeve n za koje važi ova nejednakost. Kada dobijemo ovako nejednakost, mi možemo da rešavamo to prostije tako što izdvojimo levi deo pa posebno posmatramo i izdvojimo kasnije desni deo i taj desni deo izdvojeno posmatramo. Znači za početak postavljamo sebi pitanje kada je nama razlomak n kroz n plus 12 veći od jedne četvrtine. Kada čitamo tekst zadatka, obavezno moramo da pazimo kad nam se neke informacije pominju, zašto se one zapravo pominju. Kaže za promenljivu n da je prirodan broj, što znači da će to biti uvek neki broj koji je pozitivan. Ako imamo broj koji je pozitivan, i nalazi se ovako u okviru razlomka i eventualno mu se dodaje recimo broj 12, to znači da će prvilac i menilac ovog našeg razlomka biti pozitivni brojevi, znači neće dolaziti do promene znaka. Znači ovo n bit će veće od 0 i ovo n plus 12 će svakako biti veće od 0, nećemo imati situaciju da nam se menja znak da recimo taj razumak postane negativan. To je bitno zbog toga što ćemo ovu nejednakost posmatrati tako da neće moći da se desi neka situacija da se promeni njen znak. Znači puno puta se desi situacija da se obrne nejednakost. S obzirom da su ovde prirodni prvi, neće se okretati znak nejednakosti. I šta sad imamo kad imamo ovako na jednakost jedna četvrtina, da je manje od n kroz n plus 12? Pa mi to možemo bukvalno po znacima navoda da posmatramo i kao neku jednakost i praktično unakrasno da izmnožimo te elemente. I šta ćemo dobiti kada sa jedinicom množimo n plus 12? Ajde možemo i postupno, znači 1 puta n plus 12 treba da bude manje od 4 puta n sa jedinicom nešto kad množimo ostane to jedno te isto, dakle ostane n plus 12, da je manje od 4 puta n, to je 4n. I sad recimo ovo n, hoćemo da prebacimo sa druge strane nejednakosti, promenit ćemo se znak sa leve strane, ostaje 12, a sa desne prepisujemo 4n, ovo n kad prebacimo sa druge strane postaje minus n. Dakle, imat ćemo da je 12 manje od 4n minus 1n, to je 3n, a samo n će biti veće od 12 podeljeno sa 3, odnosno n će biti veće od 4. Možemo i ovako da ga napišemo lepše, dakle n će biti veće od 4. To je prva naša nejednakost i prva vrednost koju dobijamo. Ajmo sada da uzmemo Ovu desnu nejednakost imamo n kroz n plus 12 da je manje od jedne tečine. Opet koristimo činjenicu da je n prirodan broj, da su projevci meni od ka pozitivni brojevi i možemo unakrasno da ih izmnožimo i dobijemo 3 puta n, to je 3n, da je manje od 1 puta n plus 12, odnosno dobit ćemo da je 3n manje od n plus 12 ovo n prebacimo sa druge strane, postaće minus n, dakle imaćemo 3n minus n da je manje od 12, 3n minus n to je 2n da je manje od 12, n će biti manje od između dvojke jene znak puta, dakle nepoznat je drugi činilac, njega dobijamo tako što proizvod podelimo sa prvim činjocom, dakle n će biti manje od 6. Postavljamo sebi logično pitanje, koji su sve to prirodni brojevi koji su takvi da su veći od četvorke. Znači imamo četvorku da oni moraju da budu veći od četvorke, a da budu manji od šestice. Pa jedini takav broj koji je prirodan zadovoljava to svojstvo je petica. Dakle, kao naše rešenje zadatka će biti da je n jednako pet. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!